Pa, šta da ti čekaš tu? Čekam i ti je, Zejcin i ostali dešavati, i Brašneta i... Malo za hiri. Šta dijeli tu tamo? Zejcin, pola šiše i tri Brašneta. Koliko? Pola šiše, Zejcina i tri Brašneta. 3 kile brašne, evo. To ti je navodno za vojsko, malo neka milo za nam u godinu. Aha. Zdravim drugo, vidiš, narod se gura, navala. To ti je najnovija za njih. Evo i usta tu, vidi usti. Eto, neka vidi. Najnovija, vaj. Za švicarsku usta ide. Jes, jes. Kade? Ide tako i dalje. Zlatno. Boga. Dobro. Ovo ne mora zlatno novije, samo mora zmajo. Majo. Normalno, da. Bravo, sama ste, majte. Šta ćemo poselamiti tamo, porodice? Ako bi ovo stiglo tamo do njih, ja bi poselamio puno. I ja im upućujem puno selama. Sve koji žele za nas da. Koji žele da čuju. Mi smo ovamo na nekakvi način dobro preživljavamo situaciju ovu. Vi nas pomoći ako morate odude. Rančarka obaveza čuvaj na džesu, Dudu, Mircu, ako budeš ovaj snimak vidla, opet na kraju sve vas poselamljuje. Daga, tvoj Zejcin, ali to što kažeš, da tu nekako nije ovu pomoć, mera vam isti. Ja, oni su nam malo pomogli, ne bi im se znači da mogu zapaliti nikako. Dobro, radost je. Evo ti je Zejcin, braćo, to je dolazi obzim za rakiju, jer mi je rakija. 100 litar Zejcina kila rakije pripremamo za novu godinu. Volimo rakiju, ali nećemo malo. Ali ipak ćemo se potruciti za neku šišu, pa neka bude kako bude. Ja mislim da je to red. Malo Hameda tamo, Ljuso, malo se skloni. Mogao bi malo i njega da... Ej, Hamede! I on sa šišu. Hamede, gde se okreni, ili ti čekaš? Čekamo, uvarimo, uvijete se u bolu. Ajde, ajde ti žena, snimi u ženu. Znaš, mene nisam ti jako košar. Ibro, Asa ne trebaj, ali nema boljeg čovjeka ovdje. Jel to sve smo? To je sve, šta bi više mogu. Ja od njega nemam ni toliko, ko to sve. Normalno, znaš. Ima Hamed, koga da postavljam u Njemačku, Švajcarsku? Imamo obavezno, sve naše. Pa moramo s tijem živimo da se ne foliramo živio bio. Ajde, Hamede, reci. Ovo se Mustafa Kadić, Bože, oprosti. Reci. Dobro je tako, ja da. Kaj boni, ti prije i tamo tu. Hamede. To ne baš mi dolazi. Reci šta imaš. A? Reci šta imaš. Ništa kao što želim poselaniti sve. Maca se mi jebaš. Hamede, hvala. Sve po inostranstvu. Hvala i koji su me pomogli i koji su mi poslali neki dana. Hvala, ne mogu ni zaboraviti nikomu. Nikad se bogat koji kome učinio je posao koji je dinar, Boga. Jer teško ostati ovdje živo bez para. Eto, puno selama, jer ja nema drugu, nema šta pričati, samo po selami ne budu dobri. To ti je sve bombo. Ajde. Bombo, joj, bravo.